prioritet u mojim očima i najbitnija investicija u mojim očima je tvoje znanje. Tvoje znanje. Najbitnija investicija je tvoje znanje. Što više ti znaš, to ćeš više imati mogućnosti u životu napredovati. Ja čitam svaki dan knjige, a ne neke fantazije, krimi knjige, nego neko knjige koje mi stvarno u ovom životu mogu pomoći. Knjige koje mi mogu dati snagu, znanje za ovaj život, da mogu ja bolje kroz ovaj život proći. To je najbitnija investicija, tvoje znanje, jer niko tvoje znanje neće oduzeti. Možete kuću uzeti, možete auto uzeti, možete uzeti sve, pokrast, ali ovo što imaš u glavi, niko ti neće uzeti, osim možda tvoja bolest nekad kad ti bude 80, ako imao tu bolest, dement, da budeš dementan i ništa više ne znaš, ok, ali u normalnom slučaju, niko to znanje neće uzeti. I ti imaš mogućnost danas relativno jeftino ili besplatno to znanje preko interneta, preko YouTube-a sebi dati. Možeš naučiti. Bez jednog eura investicije. Samo ti treba internet. I ljudi moji, to je jedna revolucija. To prije 500 godina nije bilo moguće. To nije ni prije 100 godina bilo moguće, ni prije 50 godina nije bilo moguće ovo što mi imamo danas. Mi to samo ne koristimo. Ljudi su lijeni, ljudi neće da uči. Ali ti nisi tak. Ako si gledao ovaj video klip do sada, onda si pokazao da ti nisi lijen, da hoćeš napredovati, da hoćeš nešto naučiti za svoj život. Ja samo mogu reći ovo, uči. Uči svaki dan nešto, ne trebaš cijel dan, 10 sati nešto učiti, nego pola sata, svaki dan pola sata nešto novo. Ako imaš jednu knjigu, svaki dan pola sata čitaj tu knjigu. Ako imaš malo više vremena, više. Jedan od najbogatijih ljudi na svijetu, Warren Buffett, i on je bio jednom najbogatiji, ima još dosta milijardi eura i dolara, on već 40 godina čita svaki dan. On ti ne čita samo 10 minuta po danu. On ti dan danas čita 6 sati po danu, 8 sati po danu, 4 sata po danu, to nije samo pola sata. On svaki dan čita, napreduje. Jer moraš ovo razumjeti. Nije to da ti više radiš, da ćeš više para zaraditi. Ili teže raditi, da ćeš više para zaraditi. Nego pametnije raditi, onda ćeš više para zaraditi. Ako ti pametnije radiš, više ćeš zaraditi. Zato što ćeš sisteme napraviti koji ti bez puno tvoga rada, intenzivnog fizičkog rada, dadnu pare. Warren Buffett ima preko 100 firmi. Richard Branson, ja mislim, ima 400 firmi. Kada on svaki dan fizički to radi, svaku firmu gleda i ulazi u firmu i gleda je li to sve u redu? Ne. On je to pametan sistem napravio. Firma po firma po firma po firma. I taj sistem iskorištava. Ok? Znači, o tome se radi. I što ti više naučiš kako to funkcioniše ekonomija, kako ti funkcioniš, kako ti glava funkcioniše, kako emocije funkcionišu, kako možeš bolje pričati, kako možeš bolje prezentirati, kako možeš bolje sve prodati. Bolje tvoje produkte prodati, sam sebe prodati, eto. Ako to sve naučiš, to sve piše u knjigama. I naučiš kako milioneri misle, kako milijarderi misle svojom glavom, napredovat ćeš sigurno 100%, korak po korak po korak. I vidjet ćeš da neće samo to ostati u glavi, nego će se i tvoj život promijeniti oko tebe. Ako to znanje, to je bitno, ako to znanje ti iskoristiš i u akciju pretvoriš. Ne samo pasivno da znaš, nego znanje plus akcija, znači znanje i nešto da radiš, to što si naučio, da to odmah apliciraš u svom životu, integruješ u svoj život, onda ćeš vidjeti razliku veliku u svom životu. Ja vidim u svom životu, zadnje 4 godine su se toliko promijenile. Živim jedan život koji je stvarno, sam stalo sebi zamislio, sretan sam s time,
normalno ima i problema i teško je nekad i to, ali to je normalno. Ali većina, 90% moga života je dobar. I svaki dan učim dalje, svaki dan čitam dalje, svaki dan imam novo znanje koje dobivam. Eto, to je ta investicija. Ako ti imaš mogućnost u sebi investirati, u svoje znanje, neke kurze, seminare, ili besplatno, eto, investiraj svoje vrijeme da naučiš, da slušaš, ili moje YouTube klipove, ili neke druge YouTube klipove, ili čitaš po internetu, tako dalje, onda ćeš vidjeti razliku u svom životu. To ti mogu obećati. I, eto, na tom putu ti želim sve najbolje, mislim da sam sve rekao za to. A sad, zasad, ako imaš pitanje nekakvi, dole komentiraj i onda se mi vidimo i čujemo uskoro. Ćao!